Razmišljam nešto sad, kad sam već u ovom virtualnom svetu, pored svih tih motovlogera, mogu da postoje i autovlogeri. Sad treba smisliti šta u autu vlogovati. Jel, mora bude zanimljiva priča, interesantna i da ne smara preko 10 minuta. Moj prvi motovlog počeo je sa ovom vremenskom mašinom. Inače, ovo je samo nastavak priče samostalnog jahača u ovom automoto svetu. Recimo, u ovom automoto vlogu mogu da vas naučim i da vam pokažem kako da učestvujete u saobraćaju. Znači, obavezno pogledajte ovamo, ako nema niko, onda možete da se uključite u saobraćaj. Mogu da vam kažem da za ovaj vlog nisam pripremljen da ono sada puno snimam, jer nisam ponos talak koji bi mogao da stavim na šofer šajbnu, pa ono kao da ne moram da držim telefon u ruci. Zato što po novom zakonu, ako držiš telefon u ruci u saobraćaju, pandur na motoru ili u kolima, ili ovi pešadinci ako vide, mogu da ti pišu kaznu, jer ugrožavaš bezbednost sebe i ostalih učesnika u saobraćaju. Da bi znali da vozite auto, morate da poznajete grad kuda vozite i onda ćete naučiti da vozite i auto. Vidite, klince, morate da stanete pod tačkom obavezno. Znači, nema zajebancija u saobraćaju kad se ulazi u naseljeno mesto. U naseljenim mestima su i označene ovamo gde su škole, ovi ležeći bregovi, da bi morali zbog paženja na svoje sopstveno vozilo da ne prelećete, znači usporite da bi pešaci mogli da pređu. I piše jasno 40 na sat. Evo, idemo 40 na sat, to je ta brzina. I kad vozite tom brzinom, znači uvek možete blagovremeno da se zaustavite, da pešaci bez trzanja požuruju i da ono i dalje mi vozimo 40 na sat i idemo tamo gde smo na ono. Obavezno pogledamo ovaj desni retrovizor da vidimo da li ima nekog, nema nikog, prestrojavamo se i ulazimo u našu ulicu. To jest moj ulic. Sad logično neko ovi izađu, pošto ovi su se parkirali ovamo uz ulicu, tako da mi ono opušteno bez smetanja, dokle god nema nikog u ulici, dokopamo se reda zgrada gde ono nam odgovara. E sad, kad se nalaziš ono u svojoj ulici, tamo gde poznaješ teren ono ko svoj biciklo, e onda voziš laganica, možeš da pričaš s ortacima, da ono držiš i telefon, da, jer ono nema nikog. Naravno, opet kad naiđeš na ono teniski teren, znači obratiš pažnju da neko dete ne potrči za loptom, a ti ono juriš brzo i ne daj Bože, napravi se sranje. Viš, futbalski mali terenčić. Ekipa, klinci, ono, svi su se okupili. Dobro je da smo stigli u blok. Ovaj dan se razvukao kao živlava slina. Dobro je da smo stigli u blok. Kod Bataje smo čuli izleteo vozi šina. Dobro je da smo stigli u blok.
I ovde bi završio sa ovim moto auto vlogom. Vidimo se drugim uzbudljivim epizodama sa ostalog jahača, ali obavezno like, share, subo, ono sve kako ide. Pozdrav.